Marija, dobro jutro tebi, dobro jutro poštovani gledalci sa krova Srbije, sa Jabučkog ravništa. Ovde snega ne nedostaje. Visina snežnog pokrivača na stazama je između 40 i 50 centimetara, a ne nedostaje ni gostiju, ima ih iz cele Srbije. Mnogo njih smešteno je i u objektima Stara planina resorta. O tome, između ostalog, i o tome kako protiče sezona, u narednim minutima razgovaram sa Sofijom Kokošar, koja ispred ovog resorta. Sofija, hvala vam na vremenu. Sezona je počela početkom januara. Kada su počele da rade staze ove godine? Tako je. Iako su zvanično sve pripreme bile tehnički obezbeđene već za sredinu decembra, nažalost, vremenski uslovi nam nisu išli na ruku, tako da je početak sezone zvanično otpočeo 10. januara, od kada i beležimo porast interesovanja za sve aranžmane u našim SP resort objektima. Vidimo da interesovanja ne fali. Trenutno nema skijaša i to ne možemo da vidimo jer gondola počinje da radi za nekih 20 minuta, dakle od 9 sati. Kako protiče sezona za sada? Za sada smo generalno zadovoljni sezonom, popunjenost naših kapaciteta jeste 100%, a ono što naši gosti prepoznaju i zbog čega se vraćaju jeste upravo to što se kod nas osjećaju bezbedno i sigurno. Razlog za tome upravo jeste to što je kod nas neophodno testiranje, odnosno niko od gostiju ne može boraviti u hotelu bez testova ili testiranja kod nas. Sve epidemiološke mere se poštuju i nakon prolaska ove procedure testiranja? Tako je, upravo tako. U hotelu su postavljene na svim vidnim mestima dezobarijere, ograničili smo broj osoba u spa centru na maksimalno 40 u jednom trenutku i pored toga svim gostima smo obezbedili da prilikom ulaska u restoran moraju nositi maske kao i prilikom serviranja hrane. Gostiju ima sa svih strane i svih starosnih dobi, da kažemo što se kaže ono kolokvijalno od 7 do 77 godina i za njih su obezbeđeni različiti sadržaje. Sad kada govorimo o onim najmlađim posetiocima, imali za njih nešto što ste specijalno organizovali kako bi što bolje proveli vreme ovde na Staroj planini? Naravno, hotel Stara planina se upravo i kotira kao porodični hotel i ono po čemu smo prepoznatljivi jeste upravo to što za mališane obezbeđujemo određene sadržaje. Za sve mališane obezbeđena je besplatna školica plivanja, a za one uzrasta od 4 do nepunih 10 godina uz minimalno 7 noćenja obezbeđena je i besplatna škola skijanja, tako da upravo ovde na krovu Srbije mogu učiti svoje prve korake u pancericama kao i svoj prvi spust sa skijama. E, a ovde na krovu Srbije skijašima je na raspolaganju nekoliko staza, kao i prva gondola u Srbiji, i sve staze su generalno i povezane i gondolom, ali i žičarom. Jeste, upravo tako. Na samoj Staroj planini ima ukupno 9 staza različitih kategorija, težine, tako da za sve uzraste, kao što ste već rekli, je obezbeđeno ono što im treba. Hvala mnogo, Sofija, na ovom razlogu. Nema na čemu. Dakle, čuli ste kako protiče sezona ovde na Staroj planini. Iz SP resorta su zadovoljni za sada, popunjenost kapaciteta je 100%, da kažemo da hotel Stara planina ima kategorizaciju od 4 zvezdice sa 146 soba, a da u okviru SP resorta turisti mogu pronaći smeštaj i u motelu Babin Zub i planinarskom domu Midžor, osim toga naravno i u brojnim seoskim domaćinstvima ovde na Staroj planini. Ovde je trenutno 6 stepeni, nije toliko hladno kako ume da bude, ali potpuno prijatno za sve ljubitelje zimskih sportova. Studio. Put je potpuno prohodan, ono što je moj negde utisak i kada smo dolazili, a i evo sada kada smo iz planinarskog doma došli ovde do samog hotela, jeste da putari dobro obavljaju svoj posao, prohodan je put i nismo imali nikakvih problema da stignemo do Jabučkog ravništa. Pa možete da očekujete i te kako interesantne kadrove u narednim epizodima serijala Vrednosti i retkosti Stare planine, potpuno drugačije od onoga što ste mogli da vidite do sada. Juče je naša ekipa osvojila Žarkovu čuku, to je jedan od vrhova koji su
najbliži, da kažemo, bliže Midžoru i na putu ka Midžoru. Dalje nismo mogli zbog velikih nanosa snega, ali sve to ćete moći da vidite u narednim epizodama serijala Vrednosti i retkosti Stare planine, a u subotu od 20 sati je nova epizoda. Ja ću samo reći naziv Između stena, tako da vidjet ćete šta vas očekuje i na kakvo vas putovanje vodimo ove subote.